Slušam jako džez i svidjeli su mi se muzičari koji su trenutno na Nišvilu, a i atmosfera koja je na Nišvilu je ono, neopisiva, jako dobar provod, jako dobro društvo i baš se zabavljamo. I svima bih preporučila da dođu, da se prijave ili kao volonteri, da prosto dođu samo na Nišvilu. I baš mi je drago što pored nekih muzičkih stage-ova postoji nešto tako, na primjer Art2Go, gdje može da se gleda izložba, slika i mnoge druge prateće manifestacije. Atmosfera je odlična, stvarno definitivno se primećuje razlika. Niš je veoma živ kad počne Nišvil. Daje mu na neki način i neku dušu, primećuje se velik broj ljudi, najviše uveče, ima mnogo manifestacija novih i takođe i na Keju, tamo se ljudi se okupljaju, tako da stvarno grad je živ kad traje Nišvil. Smatram da je to baš lepo jer uključujemo i stripove i filmove i mnoge druge umetnosti, a ne samo muziku. Pošto je muzika onako najčešće uključena kroz sve festivale, ovo je jedan od retkih festivala koji uključuje i mnoge druge umetnosti, što je vrlo važno. Da, i posećujem, pogotovo što se tiče kinematografije i filmu. Postoji mnoge bine koje su besplatne, koje može svako da vidi, bukvalno samo se šetati, privuče vas muzika i atmosfera i ljudi koji su oko vas, jednostavno Nišvil da toliko promeni grad i toliko privuče ljude i u tvrđavu i da slušaju muziku i da nauče novu, da saznaju za novu muziku i nove izvođače. Roditelji odrađuju jednu veliku misiju ovdje, dovodeći svoju decu kao male. Oni su već stasali, oni su volonteri. Neki roditelji umeđu vremena su dobili unučiće, pa ih dovode i njih. I tako se regrutuje jedna moćna armija ljubitelja umetničke muzike. Tako da ja ne brinem za budućnost publike Nišvila. Koliko god budemo sutra, nadajmo se, doveli i neke komercijalne, one će dobiti jedan dostojanstven tretman koji neće dobiti na drugim festivalima. Ja na Nišvilu drugi put. Prvi put bilo u istom sektoru obezbeđenja i sada isto u obezbeđenju. Tako, mnogo mi se sviđa. Ja sam saznala u Rusiji, pošto ja radim u Srpskom centru, bavim se saradnjom sa Srbijom, studentskim razmenom i čula tamo za ovaj festival, za Nišvil. I bila sam kao gost, znači pre 3 godine, mnogo mi se svidjelo i mislim zašto da ne, da idem da volontiram, da probam. I tako ja sam došla u Niš prošle godine i sada isto. I šta mogu da kažem, lepo je ovdje, lepa atmosfera, muzika, festival. I mogu da preporučim ljudima da idu ovdje, da volontiraju, da uživaju u džezu. Nišvil, džez festival, svaku godinu ima više i više ljudi. Mogu vam da preporučim, idite na Nišvil. Очень много людей, очень поздно, долго сидят. У нас в России в будний день не так людно. У вас очень много людей, это так их объединяет. Вот. Очень красиво все. Хочем и следующие годы, и давай дамо више руса овде, промовишемо то все. Отличный фестиваль. Вот. Всем рекомендуем. Всех ждем на Нишвиле. Mislim da je Niš postao grad u koji ljudi vole da dođu i u gradu u kome ljudi vole da žive. To je, recimo, publika koja dolazi na Nišvil je nešto najbolje što ovaj grad ima.